Ono što vas zanima sigurno je potrošnja. Potrošnja je oko 20 litara. Ćao ljudi, dobrodošli na Petrokec, ja sam Maca, a iza mene je Audi RS6. Kodna oznaka C8, što znači da je ovo četvrta generacija Audi modela RS6. Ovo auto je meni jako zanimljiv i čudan donekle, zato što je podelio ljude na dve grupe. Prva grupa je ona grupa ljudi koji ga apsolutno obožava i druga grupa ljudi su oni koji su, ajde da kažemo, ravnodušni. Ne postoji treća grupa, ovo auto nema hejtere. A sad ću vam pokazati i zašto je to tako. Ispod haube V8, benzinac sa 4000 kubika i dve turbine. Ovaj motor ima 591 konjsku snagu i 800 Nm. U performance varijanti on ima 30 konja više i nešto je malo lakši ceo auto. Međutim, ovaj svaku od 0 do 100 ide za 3,6 sekundi i na 402 metra ide 11,6. Maksimalna brzina ovog auta je limitirana elektronski na 250 km nažalost, ali kad se skine limiter, krajnja brzina mu je 323 km na čas. Ovaj isti motor se koristi u Audi RS8, u Lamborghini Urusu, u Porsche Panamera Turbo i u Cayenne Turbo. Fabrika kaže od 0 do 100 za 3,6 sekundi, ja mislim da to može malo brže i mislim da je vreme da to izmerimo. Lepo je vreme, malo je kišica, ali čistinu imamo, dakle, merimo. Audi RS6, od 0 do 100, baš brzo, brže nego što sam planirao i očekivao. Baš brzo. Fabrika kaže 3,6 do 100, nije bilo 3,6, mogu ja da vam kažem odmah. Kakva fabrika, druže? Od 0 do 100, 3,45, po ovoj, da kažemo, kišici. Kako ovo zakiva? Ovo baš ide, ovo baš ide. Od 0 do 100, 3.32, alo, sve smo brži i brži. 3.32, znači fabrika kaže 3.6, mnogi su merili brže od toga i ovo je stvarno ozbiljno ispod onog vremena što kaže fabrika. Pritom auto nije ništa čipovan, tuniran i tako dalje, sve apsolutno na njemu fabrički. Gospode, Bože, kako ti meni ubrzavaš? Ma daj! Stvarno nisam ovo očekivao. Od 0 do 100, 3,37. Znači, sva tri puta smo išli brže nego što fabrika kaže. Dakle, fabrika kaže na 402 metra da ovaj auto ide 11,6. Ja sam ga vozio 11,68, pa sam ga vozio 11,56 i 11,75. Dakle, fabrika je tu negde bila tačna, ali od 0 do 100 smo išli sva tri puta brže. On ovako jezivo ide zbog kvatro pogona, Audi je pogona 4 točka koja mu omogućava 40% snage napred, 60% pozadi, međutim ima šper pa može prati pozadi i do 85%. Jedina mana mu je, ako smijem da nađem manu, to što BMW M5 ima opciju da se ugasi prednji pogon, tako da imate drift mod. Ovo auto nema tu opciju. ZF menjač 8 brzina koji mu pomaže da ova ubrzanja pravi, ovo je stvarno fenomenalno, ali ne preteram. A sad je vreme da vas podsjetim na Car Vertical. Sajt na kojem možete provjeriti da li je polovnjak kraden, da li je nekad bio polupan i da li mu je vraćena kilometraž. Tako da iskoristi promo kod PH i dobiješ 30% popusta prilikom svake provere auta. Ne dajte da vas prevare, koristite Car Vertical. Vidite ovu grbavu haubu s ovim linijama po sredini. Već kad to vidite, znate da ovo nije u pitanju običan naš karavan i znate da ovo je najjača verzija. Također kad pogledate dole, vidjet ćete već sad uobičajen Audi RS grill i moram da priznam da taj grill
za moj ukus malo izgleda manje agresivno nego što bi trebao. Mene jako podsjeća na grill na modelu RS4, što po meni nije okej, jer RS4 je jednu klasu ispod ovoga auta. Tako da ja bi samo taj prednji grill napravio malo agresivnim. Naravno, za ovaj model postoji veliki broj dodataka, lipova, performance i tih aftermarket dodataka koje možete dodati i napraviti ga dodatno agresivno. Laser Matrix farovi, jako skupi, i farovi koji će vam napraviti animaciju svaki put kad ga zaključate, odključate, upalite i ugasite. A iz profila vidimo da je to pravi karavan. Međutim, ono što je bitno je ovaj spoiler pozadi koji vam daje već utisak da je u pitanju jako brz karavan. Također, ono što je interesantno iz ovog ugla je to da ove felne 22 inča ne izgledaju uopšte toliko ogromno koliko bi trebale da izgledaju. Zapravo izgledaju jako skladno i srazmerno obzirom koliki je auto. 22, međutim, kad se približite izbliza vidite kolika je to felna, Continental zimska guma na njoj. I bitno je reći, na primjer, da je ovaj model felni za 5 kg lakši u odnosu na prethodnu generaciju. 5 kg po točku, što znači ukupno 20 kg lakši cijeli auto. Baš su pazili na sve detalje. Iza ove ogromne felnetine nalaze se desetoklipna klještač, tako da imate ogroman disk 420 mm i RS čeljusti koje će vam obezbediti da se zaustavite jako brzo. Postoji kao opcija i keramične kočnice. One su nekih 35 kg ušteda, ali verujem da su jako skupe. Pogledajte vi koliko ovo izgleda široko. RS6 je širi od običnog Audi karavana A6-ice za 8 cm. To je znači s obe strane za po 4 cm. To je negde ovako. Međutim, to je uživo dosta dramatičnije nego što sama matematika i kamera prikazuju. Ono što je meni jedino palo pod oko je to što bi ovde možda stavio distance, jer jedno centimetar ili 15 mm da izravnam rub sa točkom. Eto, to bi meni jedino bilo interesantno. Pozadi takođe imamo štopke koje vas pozdrave prilikom oključavanja i zaključavanja onom svojom animacijom. Ispod štopki imamo difuzor. Kao što vidite, ovaj put je to gloss crn. Malo smo ga zaprljali, ali crni difuzor. I ispod toga, naravno, dva velika RS auspuha koje su ovaj put u crnoj boji. Ovo su pravi auspusi, tako da sa njim nema nikakvog zezanja. Ono što je takođe sitnica koja meni bode oko je ova RS6 oznaka koja je srebrna, dok je ostatak plastika na autu u crnoj boji. Ja bih jedino možda to sakrio u crno, mada obzirom da je ova RS6 možda nema potrebe ništa da se krije. Iako je performantan model, i dalje ima soft close, tako da možete vidjeti kako to ovde lepo radi. Znate da sam veliki fan Audijevih RS sedišta i mislim da mu je jedini pravi konkurent zapravo sedište iz BMW M5 i generalno novih modela, ona karbonska sedišta. Međutim, BMW ima lep izgled i verujem da jako dobro drže, ali nisu udobna provereno. Ovde je to drugačija priča. Ova Audijeva sedišta su po meni najbolji miks lepog izgleda na oko, sedišta koje drži i sedišta koje je udobno i neće da vam lomi leđa. Crveni konac, sviđa mi se kombinacija, naslonjen integrisan ostatak sedišta. I ovo je po meni jako lepo, sve na struju, ima grejanje, hlađenje, takođe imate grejanje i pozadi. Volan mi se takođe jako sviđa i mislim da je ovo neki najbolji miks dovoljno agresivnog i elegantnog za ovakvu dimenziju i za ovu namenu auta. Mislim da je, uporeću ga sa Lamborghinijim volanom, samo iz razloga jer sam skoro snimao Audi RS Q8 i tada sam poredio sa Urusom. Mislim da je Urusov volan dosta onako agresivan, mislim da je ovo prava mera. Znači, imate ovde ovu glossy plastiku, piano black sa dugmićima, pravim dugmićima, imate scroll i najbitnije RS dugme. O tome ćemo malo više kasnije. S ove strane ovo već postalo u nekoj Volkswagen grupaciji standard. Digitalni Zeiger, digitalni kokpit koji je po meni od samog početka jedan od najboljih, definitivno najbolji, i nevjerojatno mi da ga nisu jako dugo promenili, sličan je kod mene na Audi u TTS-u, tako da čudi me da ga nisu malo vizualno izmenili. Ja nisam prevelik fan onih Audijevih velikih ekrana, ali shvatam da je to budućnost, shvatam da je to 21. vek i neću se borim protiv toga. Mislim da je zapravo najveća mana svih tih ekrana samo zato što vlasnik mora da ima krpicu da bi stalno briskao fleke i otiske prstiju koji se svugde pojavljaju. Ono što niko ne mogu se naviknuti je paljenje i gašenje klime kod Volkswagen grupacije, tu mi treba uvek najviše vremena. Međutim, ovde je to dobro rešeno. Ovde imate ceo ovaj deo zapravo za klimatizaciju i eto sad, hajde testiramo koliko će mi vremena trebati da upalim klimu na 23 stepena, odnosno ventilaciju na 23 stepena da duvo najslabije. Krećemo, 3, 4, sad. 23 stepena, da duvo najslabije. Ne, ovo su sedišta, fuck. Ventilacija. Evo ga, ventilacija najslabije. To je to. Eto koliko mi je trebalo. Znači, sviđa mi se jer je ovo za klimu skroz dole izmešteno i u principu ovo je već, što se kaže, stvar koju smo navikli na standardnom Audi A6. Ispod toga imamo deo za
selektovanje modova, gašenje kontrole i ove, da kažemo, manje korišćene komande. Engine start stop dugme. Više bih možda volio to dugme ovde, da tu stoji da štrči, ali i ovo je jako slatko uređeno. Što se tiče same ručice menjača, ona se nalazi ovde, nije kao na ovim najnovim, da kažemo, VV grupacijama, onako one mali trimer ili ti onaj joystick, ovo mi je lepša varijanta, bolja, možete staviti ruku na njega i možete koristiti menjač kako menjač treba se koristiti. Ovo ovde deo je jako dobro odrađen u nekom kao šatru karbonu, ne znam šta je, ali mi se sviđa jer neće ostavljati zadržati otiske kao ova Piano Black plastika. Imamo ovde RS monitor, to mi se sviđa, to je bitno. Možete na njemu pratiti temperature motornog ulja, rasadne tečnosti, diskova, kočica, ulja za menjač. I možete pratiti baš sve temperature, to mi je jako cool. I možete također pratiti i koliko auto koristi snage trenutno, koje su G sile i generalno sve te stvari koje će vam napraviti vožnju zanimljivijom i više u RS fazonu. A sada moramo preći pozadi jer ovo je ipak porodični karavan. Sešću pozadi iza vozača jer sam tu namestio za sebe, tako da me zanima generalno kako se tu sedi. Tu je situacija sledeća. Audi A6 je definitivno praktičan auto i jako komforan i luksuzan. I to je sve zadržano i ovde. Dakle, ovo je i dalje A6 karavan i sve što ima obična A6-ica prednosti ima i ovaj. Jedino što mogu da kažem je da možda pozadi neće biti najinteresantnije da gledate u ovu masivnu kadicu i nećete baš vidjeti najbolji put. Ali to je, da kažemo, jedina ono mana, ako se to može nazvati manom. Ovde imate takođe komande za zadnju klupu. Što se prtažnika ili GPK tiče, situacija je sledeća. Ista je zapremina 565 litara kao u svakom drugom Audi A6. Znači ništa nismo tu izgubili. Ista je zapremina kao u Audi RS-Q8. Eto, čisto malo poređenje. I to je velika prednost. Jer stvarno dobijate performantan auto sa dosta praktičnosti. E, a sad ona stvar koja znam da vas zanima, a nju ćemo nazvati provera kvaliteta Audi RS-6 ili ti škrip test. Uhvatit ćemo ovu ručku pa ću malo da vrtimo. Apsolutno ništa. Žalili ste mi se da će krckati. Ništa. Pritom ovde neće niko realno gurati prste. Hajde im ovde. Jako slabo, jako slabo. Volan, nema šta, to je to. Opet nećete pritiskati prstom ovu sivi panel. Ovde ništa. Ništa. Ovde ništa. Ajde, prvamo ovde. E, ovde znam da znači mora ovde da ga dobijemo. Mora tu da škripne. Iskreno, ovo je vrhunski. Nema ništa od zvukova. Znači, ako sam nešto čuo, to sam onda čuo na ovoj ovde lajsni. Evo, sad se mi tu nečeo. Ne, ovo je stvarno savršeno, tako da, što se tiče provere kvaliteta, 10 od 10. E, a sad vam moram pokazati stvar koja me još više oduševila možda od ubrzanja od 0 do 100, a to je međubrzanje. Pazite sad ovo. 1, 2, 3. Bože, koliko ovo dobro ubrzava. Ali ne ubrzava ovoliko sa 4000 kubika i skoro 600 konja. Ok, videli smo da je ovo jako brz auto, videli smo da je s polja moćan, širok i da agresivno izgleda, videli smo da je unutra nakrca najnovim tehnologijama i to je stvarno ono na vrhunskom nivou, ali ono što je ostalo pitanje koje mene zanima, kakav je ovaj auto zapravo za svakodnevnu vožnju i koliko je on težak? Kad smo kod težine ovog auta, bitno je reći da ovaj auto je mild hybrid, to znači da on ima bateriju. Pošto ima bateriju, to nosi svoje posljedice, a to je težina. Ovaj auto je težak 2100 kg. To u principu i nije strašno. To nije strašno, ali nije ni mala težina, nije on baš ni lagan. Ako se uporedi sa konkurencijom, a to baš i nije tako lako, jer ko je pravi konkurent ovom autu? Jedino što mogu slično da nađem je Porsche Panamera Turismo u turbo verziji. Međutim, opet, ja ne smatram ni Panameru, da kažemo, pravim karavanom, pa ne znam baš da li je to ispravno poređenje, ali ajde. Panamera Turbo Turismo ima 2200 kg, što znači da je Panamera 100 kg teža od ovog auta. Tako da eto, koliko ga poredimo sa Panamerom, lakše je Panamere. Skoro sam snimao Audi RS-Q8, pa ću ga uporediti sa njim, iako opet nisu konkurencija. RS-Q8 je 200 kg teže od ovog auta. Tako da ako to sve uzmemo u obzir, ovaj auto i nije toliko težak. Ono što vas zanima sigurno je potrošnja. Potrošnja je oko 20 litara, nekad više, nekad malo manje. Ono što pišti je ograničenje 50 na sat. Stalno mi govore da idem preko 50, a ovde je autoput, tako da ovde imam pravo da vozim preko 50. Samo da vidim kako se to gasi.
Što se tiče cene ovog auta, to je opet jako bitna i ne tako mala stvar. Cena ovog auta je bila oko 145.000 evra. To nije malo, ali kad se sve uzme u obzir, kad se uzme u obzir performanse, onu praktičnost koju imate, mislim da to vredi. I sad ono pitanje koje ćete me pitati, da li je ovo najkompletniji i najbolji karavan na svetu što postoji? Po obzirom da imate ove performanse koje smo videli, obzirom da imate pozadi mesta kao da je autobus u pitanju, ja moram da kažem da ovo vrlo verovatno jeste najkompletniji i najbolji karavan na svetu. Ali, ne zadugo, BMW je objavio i potvrdio da u 2024. godini izlazi novi M5 Touring, dakle M5-ica karavan. Tako da, vidjet ćemo šta će biti. Pišite mi u komentarima šta vi mislite o R6, da li je stvarno najbolji karavan na svetu, da li mislite da će M5-ica biti bolja od njega, opet to je sve šta će biti, šta bi bilo kad bi bilo, ali svako ću čujem vaše mišljenje o ovom autu u komentarima. Pišite mi da li ovaj auto vredi novac koliko se za njega traži, na odnosu na njegovu cenu, i to je to. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se, pa se vidimo u sledećem klipu. Ćao!